Ćao svima, dobrodošli u novu epizodu igrice Youda Sushi. I sad... Ja. I dalje mijem. I dalje čudom. Centar. Čovjek, ajde na štetar. Vodobe i nove stolice. U redu. Evo, ovo je pet u redu. I možemo da krenemo sad. Evo ovaj čovjek, naruči, evo. A, moram da zapamtim ovaj recept. Gde, evo. Čekaj. Aha. Ovaj? Zove se tako nigiri. Aha. Moram da naručim još. Evo ovaj da pije rakiju. Pomoram da naučim rakiju, zato što ponesalo mi je. Zapomno. Znaš što, neko dobro se pripravio. Slučajno se pripravio. Ja to dobro. Ja moram da naručim pirinač i ajnori. Naručio sam rakiju. A sad će, ali šta će prvo? Prvo su rakije, pa će pirinač. Evo ovaj da pojede krastavicu, krastavac. Potrebno još morija. Evo ovaj da pije rakiju. Za četiri osoblje treba da rezerviš. Sad. Treba da naručim još sve to. Ajde, ajde. Pa znao sam da će ovaj da naruči isto kad je ovo osoblje. Mislim da to oni dolazi iz daleka. Treba mi još rakije. Neka neka sad ovde. Evo da vrati. Ja sam mislio da će biti neki muškarac. Mogu samo sam te komaš se mora. Sada je ovde muškarac.
dodam još rakije. Na rakiju, a ne na nož. Ništa. U redu, svi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro.